Tako da, ovaj, svakako pesme. Rasta mi je radio jednu brutalnu pesmu. Opa. Jedva čekam, da. Ne znam, uskoro sa Hurricane takođe. Treba da radim duet, da. Duet, ovaj, to je duet, pa dobro, s četvorom. Ali nema veze, mi gledam kao jedno. Tako da, eto, to su negde moji planovi.